Idemo sad korak dalje i ono oko čega smo se ovdje okupili. Ja ću pokušati da vam u najkraćem predstavim dva preseka, znači dva blica, promocije digitalizovane građe kulturnog nasljeđa Srbije i presek stanja. Ovo je nešto što je potrebno da se zna. I to je neki pogled koji je van fakulteta, koji je van institucija zvaničnih, koji je stvar prakse rada u kulturi. 19 godina mi radimo sa ustanovama kulture, prvenstveno pričamo o internet klubu, prvenstveno o bibliotekama, ali što je bitno, to nije samo na nacionalnom domenu, imamo regionalnu mrežu, imali smo i internacionalnu mrežu i mislim da je nešto što je princip jako teško utvrditi jer se on često menja. I čak ne nabolje, nagore, ne može se tako kaže, nego kao u talasima idu procenti i interesovanja, ali ono što je zajedničke, to su u nastupu na internetu tri stvari. Nastup, sadržaj i pristup. Kod nastupa se podrazumijeva website, strukovne mreže, to su ta udruženja, na internetu, društvene mreže, ali kao podrška. I to je najveća opasnost, i to je najveća zamka, i to je ono što se u praksi prisustva ustanova kulture na internetu pokazuje kao najdestruktivniji potez koji je mogao da se desi. Naime, kod nastupa je bitno šta se nudi, a društvene mreže to mogu da podstaknu, da upute, a ne može sadržaj biti na društvenim mrežama. Zbog čega to kažem? Po našem istraživanju iz 2017. godine, 72% onih institucija za koje smo mi znali, koji su imali svoj website, su imale svoju prezentaciju na društvenoj mreži. Najviše na Facebooku, najmanje na Twitteru i na YouTubeu, koji jesu prateći deo nastupa. Ali šta se desilo? Kada je opao broj sajtova, nestao, ugasio se, ende, povećao se broj Facebook profila tih istih ustanova kulture. To nema veze sa nastupom ustanove kulture na internetu. Jako je bitan sadržaj. I ako pogledate ono što se može naći na web sajtu, to su aktuelni događaji. I samo to mogu da prate društvene mreže i to kao najavu, kao rezultat šta je bilo i kao možda video zapis na YouTube-u. Ali repozitoriji, to je osnov nastupa ustanova kulture na internetu, bez obzira na njihov stepen. I male biblioteke, ja moram da vam dam primjer za biblioteku, znam biblioteka u Malom Crniću, je digitalizovala svoje zavičajne pisce i odmah ih je postavila na internet. Ja mislim da opština Malo Crniće ima minimum po zakonu za lokalnu samoupravu 10.000 stanovnika, a ima ih i manje. To je samo da ih ne bi ukinuli. Ali biblioteka koja ima dva zaposlena, direktora i čistačicu, je shvatila to kao potrebu i uradila. Sa druge strane, baze. Da, baze su mnogo bitne i biti uključen u bazu je važno, a kamoli imati svoju bazu. Ali to je sadržaj zbog čega su ustanove kulture, bez obzira su pogotovo arhivi, pogotovo muzeji na internetu. I dolazimo do onoga što je tu sad bitno, pristup. Da li je on javni, kako se to kaže na srpskom public, da li je korisnički, on može biti čak i komercijalni, i da li je istraživački. Tu je jako važno za akademsku mrežu, što je dostupnost tih materijala. Postoje filteri šta se može dobiti, šta je informacija, šta je za istraživanje deo, šta je deo koji se koristi samo za istraživanje. Biblioteka grada ima jako dobar primjer sa Beogradnikom, sa fondom. Tačno se zna gde šta ide i do kog stepena možeš doći. Naravno, to je ono što je aksiom za sve ovo što se kasnije dešava. Ovo je ilustrovano, evo primjer, znači biblioteke našeg okruženja, mreža koja postoji 19 godina, gde se varira broj članova prema interesovanju, ne prema smeni direktora, što je nažalost u praksi jako važno. Mi imamo primjera da su biblioteke koje su imale najbolji sajt po sadržaju, po bazama, jednostavno već dve godine nemaju sajt. Zašto? Pa kaže, to nam ne treba, imamo Facebook. Znači, ali to je vandalizam. Znači, to je već nešto što je strašno. To nije korak unazad. To je strašno. A to se dešava na 60 km od Beograda.
To se dešava na 120 km od Beograda. I onda imamo da Malo Crniće ima divan sajt, a grad koji je poređen, to nam ne treba. E, to je opasnost. Ovaj drugi deo, to su baze. I vidite, oni koji se bave istraživanjem baza znaju da kod bibliotekara ima BISIS, ima COBIS, ima NIBIS, ima ŠABIS, ČABIS i tako dalje, ali te baze su bitne zbog toga ljudi dolaze. I dolazimo na ono zbog čega ljudi dolaze na sajtove ustanova, jer im nešto treba, jer nešto žele da saznaju, jer nešto žele da vide. Kad smo išli po one pretrazi pogodaka, do 2007. godine ljudi su najviše dolazili po toponimima. I što je znak da se radi o dijaspori. Aha, Kraljevo, ajde ništa, Kraljevo, pa biblioteka. Aha, Čačak, aha, ono. E, sada već nije. Sada ljudi idu po određenim ciljima koji pre svega najviše traže knjige. I to je nešto za biblioteke jako važno. Za muzeje, sadržaje. I muzeji imaju svoj program. I to je dobro. I to je dobro što i ministarstvo to podržava. A društvene mreze su one što to treba da podržavaju. Ako gledamo jedan primjer koji nije ovde na monitoru, koji je ispod ovoga dela, to je ja, primetit ćete da u mom slučaju apetit se jelom otvara. Što više jedeš, više ti se jede. E, to je tajna koja je potrebna da se koristi na internetu. Što više informacija, tražit ćeš ih više. Naravno, mi sad pokušamo to na neki način, op, išemo nazad, idemo sad korak napred, korak nazad, tako kao tanko. E, ovo je sad stanje koje je rađeno na bazi 2016. 2017. Ko su korisnici usluga interneta? Ja mislim da se niko neće da naljuti ako kažem da je u 2007. godini, ovo je samo za Srbiju, prema podacima koje sam našao u jednom našem uglednom elektronskom časopisu, 87% pristupa internetu u Srbiji se ostvaruje preko mobilnih telefona. I sad dolazimo do nečega, mediji. Ali mi moramo da znamo koje su mogućnosti i šta može da se dobije na ovoj veličini. On jeste da se pipa. Je li tako, touch screen? Ali mora i da se gleda. Pa nemamo baš svi oči koje će moći daju i ne može da se količina informacija dobije koja je tu potrebna. E, ali sad imate reklame, one sa replovanjem, internet je važan, porodica cela i tako dalje. Ja ne znam da replujem, ali to pokazuje koja je konekcija tu važna. Važne su Wi-Fi konekcije. Kad uđete u bilo koji kafić, prvo pitanje koja je šifra, koji je password? A on kaže, pitaj konobara. E, vidite, to je nešto što je realnost. I što su shvatili kafići, i što su shvatili svi koji hotel, ako hotel nema Wi-Fi, wow, kaže, ne valja ništa. E sad, ovo su rezultati koji su na neki način posljedica ne našeg istraživanja, nego onoga što smo našli za lokacijski Srbija, Bosna, Hrvatska, deo Rumunije, deo Bugarske, Makedonije. I na bazi toga da vidimo gde je tu šansa za ustanove kulture. Mi smo to probali da uradimo sa Wi-Fi kulture Srbije. Obično kada počinju programi u bibliotekama i muzejima, svi kažu, molim vas, ugasite vaše mobilne telefone. Ja ću da vas zamolim, molim vas, upalite vaše mobilne telefone i potražite na Wi-Fi mrežama da li u ovom prostoru imate neku Wi-Fi mrežu. I ta mreža se zove Kulture Srbije. I sad, zašto je to bitno? Eto prilike da na osnovu onih aksioma koje smo imali pre, kako se najčešće može da pristupi internet sadržaju, kako se najčešće pristupa preko mobilnog telefona, kako da sad neko hteo, ne hteo, ne ide na bezalkoholno pivo ili na Mozart, ne muziku, nego ono drugo, evo prilike da kultura bude takva. I sad, evo, ovo su ti template-ovi, kako se na srpskom kaže, šta se dobije. Naravno, ovo je podržalo Ministarstvo kulture i imamo tri sadržaja koji su jako... Gore se ide na interaktivnu mapu, što je potrebno i tako da. Ali vidite, ovo se zovu baneri. Mi imamo 50, sad je test faza, vi ste popunili ujedno sada upitnik gde će vaši repozitorijumi, ako ste ih dali, ući u ovu priču. Znači, ovo nije samo naš, ovo je, kako se kaže, ono, na srpskom workshop, je li tako? Mi smo i pokupili neke podatke da bi vam dali
koristimo ono što je Voja pričao. Mi ćemo da pročitamo malo vašu poštu, pa ćemo prepričamo drugima šta je to dobro. Ali sad vidite, to su lepi primjeri, ali ima jedna stvar koja je jako važna. Ne znam, jeste videli ovu strelicu? Op. Jeste videli ovu strelicu? Da bi uradili to u zemlji Srbiji, u RS ili Srb Srbiji, mogu ići, znači to je mali internet klub iz jednog malog liga koji ima 12.000 stanovnika, da se ne bi ugasio, ispoštovao jedan princip koji poštoje još od 2001. godine sa Mirjanom Tasić, kad smo rekli kad se registruju biblioteke, mora da se registruje prva biblioteka, pa toponim zbog čega, jer slovo B je drugo i u azbuci, slovo B je drugo i u abecedi i bit će tu prisutno, ali mora da se ide na RS domen. Jer ne možemo mi da radimo kulturu Srbije na jednom od najlepših sajtova, na jednom od najinteresantnijih, molim vas, nemojte da prenesete, vidim da ima ovde iz Kikinde, odnosi se na muzej Kikinde, najbolju kolekciju Kika. Muzej Kikinde ima na sajtu koji se zove muzejkikinda.com, commercial. I mi ne možemo da postavimo, i nećemo da postavimo link na to, jer ne možemo da, kom je komercijalni sajt. Kaže, to je zbog toga da bi kao ljudi bolje znaju engleski, jel tako? Znate, ono, ide apotarabi i sad klinici napišu ona stvar, ali napišu na engleskom da bi se dalje čulo. Ona stvar je ista i na engleskom, i na latinici, i na ćirilici. Niko neće ići da traži muzej na engleskom, nego će tražiti muzeum. Da ne reklamiramo domen, jel tako, et muzeum. Niko neće da... Ali on ne zna gde je to. Ako zna da je RS ili Srbija, on zna da je to u Srbiji. On zna da je to taj mamut. E, ovo je bitno. Da bi mogli da pravimo bilo kakav sistem, da bi mogli da radimo bilo kakvu komunikaciju koja je relevantna za Republiku Srbiju, ja mislim da ovde nema nikoga ko je zaposlen za platu u budžetskoj organizaciji. Jeste svi. Svi koji rade u ustanovama kulture. Ali mi primamo od ove države budžetsku platu, pa ne možemo da reklamiramo nekoga ko nije na tom budžetu. A ne možemo da radimo za nekoga ko nije na tom budžetu. Za pare koje dobijamo najmanje na svetu. Znači, ovo je bitno. Znači, adresa mora biti relevantna da bi Voja Rodić mogao da ide da vidi ko je vlasnika domena. Aha, može, naši su. Nema laži, nema prevare. E sad, dolazimo do podataka koji su takvi kakvi jesu. Internet klub već 3 godine ovo radi uza stopce, 3 godine poziva da nam se u tome na neki način pomogne i moram da kažem da nam uvek pomognu biblioteke koje dođu o svom trošku tamo gde mi nađemo džabe salu i sve je to, prošle godine to bilo u Čajetini, zbog toga je uzorak dosta mali, ali uzorak precizan. Znači ovde seljaci kažu, nema laži, nema prevare. Ali to je tako, to nije neki telefonski. Mi smo išli prema onome što je bilo tamo i šta je sad bitno? Od 74 web sajtova sa liste matičnih ustanova, znači ovo su zvanične liste, neće da se ljute oni što daju zaštitu podataka, mi smo obrisali pa nismo rekli odakle je zvanična, ali verujte mi da je zvanična, 51 su bile dostupne na internetu. Ali 6 je bilo kom. Arhiv, neću kažem koji, kom, commercial. 4 su bili org. 21 orgres, 2 cors. 18 je bilo rs. 6 je bilo srb i 3 je bilo orgres. Da bi bio ilustrativni, molim, da li od prisutnih ovde ima neka ustanova kulture koja ima srb domen? Da je registrovala srb domen? Koja ste vi ustanova? Molim se, dođi časka. Da vidite čovjek, oni su srb domen i biblioteka grada. Evo jedan mali poklon. USB, srb domen. Ali, shvatate, ali mi imamo nešto što niko nema. Ja to neću, to će Vojedno 2 sata da vam kaže šta to znači srb domen. Ali srb domen je verovatno jedno od najvećih, ja to smem da kažem kao član i kao simpatizer, najvećih dostignuća naše internet zajednice.
I to u času kad se pojavilo. Izveli smo dete na put i ostavili ga na putu. E, sad ćemo ga i čuvamo. Ali zašto je ovo bitno? Postoji ono ali što devojci sreću kvari. 23 domena ustanove kulture koje su jedva došle, su bili nedostupni. Razvoj su različiti. Iste kao domen. Promenio se direktor. Otišao taj što je radio, otišao da studira, ne znamo kako se puni. Da. 2017. godina, decembar mesec. Srećan sam što je tom istraživanju prisustvovao Dejan Sliković. I bio u šoku. Ostao je 3 sata duže. Jer tu su došli neki ljudi koji su nešto htjeli da urade. I u tome je značaj nastupa ustanove kulture na internetu. Onog časa, kad se neko opredeli da radi u kulturi, njegovi parametri i vrednosti se razlikuju. To nisu avioni, kamioni, utovar, istovar, već odnos prema životu i prema civilizacijskim tekovinama. To ne može da se meri platama, to ne može da se meri ničim drugim. I mislim da je to bogatstvo i prilika koju možemo da iskoristimo kada nastupamo na internetu, jer on je demokratski. Ajde da pokažemo da postoje neki normalni ljudi, ajde da pokažemo da postoje neki ljudi koji vole da čitaju, koji sačuvaju to iz svog okruženja. Ali sa 32% nedostupnih adresa to ne može da se postigne. Da li će neko moći nešto da uradi? Nadam se da će moći u drugom delu ove priče. E sad dolazimo do onoga što smo rekli da je i povod za ovo naše okupljanje u susret. Ja ću vam pročitati nešto što na papiru piše. Kaže, novi zakon o izmenama i dopunama zakona o privrednim društvima koji je stupio na snagu 8. juna ove godine. Predviđa neke stvari. Da ne čitam, 1. oktobar je datum preseka kada registrujete se, morate da registrujete i svoju e-mail adresu. Priča vojno o poštaru. Zašto je to bitno? Oni koji su bili na DIC-u ove godine su mogli da čuju šta je postala praksa u okruženju, Slovenija. Duše sad nije kod državne pošte Slovenije, ali postoje velike firme gde vas mrzi da čitate poštu. Pisma, ono, poštar. Stanuješ na četvrtom spratu, bole te noge, sad treba da siđeš dole po pismo, a ne, a ideš jednom dnevno dole. Šta onda uradiš? Potpiši se ovlašćenje i pošta ili ta firma skenira vašu pisanu koja dođe poštu i šalje vam na mail. Uz uslovima privatnosti i tako dalje. Naravno, i to platite još. Ali pošta je u stvari komunikacija. Ja sam, moram da uradim jednu digresiju koja će vezati na ovo. Juče je izašla jedna knjiga, interesantna da kažemo, zove se Ludvig. Romaneskna, fina, pitka. O ljubavi koga? Ludviga van Beethovena. Gde? U Gospođincima. I pre 7 dana sednemo u kola, odemo u Gospođince. Ima mesto, se zove Šlos. To je ta kuća, tu je živelao neki kapetan, pa njegova žena, pa ljubavnica Beethoven, pa Beethoven dolazi, pa sve. I sad oduševljen je, jo, štine, divno, sve. A dolazi lokalni čovjek zadužen za kulturu, kaže, ma to nema veze, to nije istina. Ja sam vidio ta pisma, nema pečata. Ljubavna pisma bez pečata. E, pečat u ovom delu koji smo mi išli, za taj poziv na koji je došlo 74 ustanove kulture, od 115 elektronskih adresa sa relevantne zvanične liste ministarstva, mogu kažem, uručeno je 75 poziva na adrese e-pošte. Super. Ali 42 su bili na Gmail ili 5 ProviderNet. Ja nisam znao da ljudi vole da koriste. Ima tu Provider, ono i Yahoo, jel tako, i Hotmail, sve. Pa zatim 16 na Provider RS, PTT i sve. Ali ja nisam znao da imate i Yahoo, ne, Hotmail RS. To isto Provider RS. Jedan jedini na prezime in RS, ali 40% neuručenih. Evo koji su razlozi. Prepuno sanduče, ne postoji adresa i ono sve. Procenat, ja ne znam da li je fin,
ali mi se ne sviđa. Danas, pred ovaj skup. Skupu prisustvuje po pozivu 71 osoba. Hvala vam. Ali zašto je to bitno? Od 435 elektronskih adresa sada sa tri relevantne mail liste, jer je prošljeno na muzeje i na arhive, videli ste, evo ga, je li tako, muzej tu, imamo 346 poziva, 79. Mnogo veći procenat uručenih. Ali zbog čega? I mi smo malo očistili listu. Znači, onaj ko šalje tu poštu mora da vidi šta je aktivno, a šta nije aktivno. I sad, da ne čitam, pogledajte brojke. Pogledajte brojke. E, dolazimo do 89 neuručenih. Manji procenat. 21%. Razlozi koji su. I to pokazuje da tu nešto nije u redu. Tu nešto nije u redu. Ja vas molim da budete ozbiljni i da ovo nikom ne pričate što ćete sad videti. Spada u domen internet tajne. Ovo se zove čaršaf. 80% poziva kada ustanove kulture komuniciraju između sebe, stave ono prvo polje i svi vide ko kome piše, šta piše, zašto piše, kako piše. Nedavno je bila, ili je u toku još otkup knjiga, tako. Ko želi da sazna tajne srpskog bibliotekarstva, on uđe u bilo koju biblioteku i dobije sve adrese onih koji dobijaju knjige od države. Ali pogledajte kako je to urađeno. Koje su to zvanične adrese, zvanične adrese, ne privatne, zvanične adrese u Srbiji. Izdvojili smo neke, obrisali smo zbog zaštite podataka da se ne zna koji su. Sanjalac, kako to deluje lepo. Gmail. Pa avlija za bavlija. Ali zvanična, i to Gmail. Kom? Cmarko, Tasanata, Coka 69. Cokoc, Branka, Binela, pilot je pilot. Ali pazite, ali ovo ide u zvanično. Najmanje 4 puta godišnje. Da, ja sam radio u Ježu i nisam se tako smeo. Naravno, imamo mi i dobrih primjera, ali to je posljedica ovoga rada. I ovo je nešto o čemu generalno treba da pričamo. I ovo je nešto što je budućnost. Domaći domen, nema veze da li je akademska mreža, na gov mora da bude. To je i princip i to je sistem. I odjednom dolazimo do nečega da je sve dobro kada se napravi sistem. Bilo kakav sistem je bolji nego nikakav sistem. Naravno, ono što ja najviše volim da kažem, zakon je ovde, tumačenje, ali sad pazite, sva tumačenja zakona, ako ste primetili, ja sam čitao sa papira. Za tumačenje ovoga zakona, ako neko ode na elektronsku bazu Narodne biblioteke Srbije, pa pogleda po pretrazi će da dobije, da je do sada izašlo 86 bibliografskih jedinica o tumačenju 8 redova zakona. I niko ne zna šta to znači. I si pitaju, ali se to odnosi i na nas? Mi smo arhiv. Ali šta se sad dešava? Mi onda nađemo mlađeg brata, ranici mlađi brat ili sestra, pa nam on nađe ko će to da uradi, a mi onda to podelimo sa onima koji su nam najbliži. A za druge ima koji će da brinu. No, baš nas briga. Naravno, nastavit će se. U drugom delu, posle pauze, a sada ono što je jako važno, internet adrese su u stvari svojevrsni marketing.